U Kučevu su u toku radovi na kanalizacionoj mreži koji se realizuju u okviru projekta Čista Srbija. Tomislav Momirović, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, bio je na početku realizacije projekta, a sada se uverio kako napreduju radovi. U Kučevu i Rabrovu biće izgrađeno 24 km kanalizacione mreže. Izvestili su nas inženjeri da je ukupno do sada urađeno 2365 metara kanalizacione mreže, da se radovi odvijaju izuzetno dobro, da nema poteškoća i ja to iz poznanih izvora i iz susreta sa građanima zaista je to tako, nema previše defekata ni na našoj vodovodnoj kanalizacionoj mreži, nema defekata što se tiče interneta, struje i tako dalje i to je zaista od velike važnosti za naše građane da ne postoje takve vrste ispada i da se radovi odvijaju nesmetano. Građani su izuzetno zadovoljni jer znaju šta se ovim projektom, nacionalnim projektom dobija i zaista sve čestitke i izvođačima, ali naravno prvenstveno sve čestitke vladi Republike Srbije i ministarstvu koje je prepoznalo ovo kao jedan nacionalni projekat. Ovaj projekat je izuzetno važan za razvoj države, kako ističe Rajčić. Lokalne samouprave ne bi bile u mogućnosti da izdvoje toliku količinu novca za rešavanje komunalnih problema. Očekujemo da vrlo brzo, koliko sam obavešten, na jesen počnu radovi i u selu Rabrovo. Tamo ćemo imati 8 km kanalizacione mreže i prečistač otpadnih voda. Dakle, sve ide onako kako je dogovoreno i zaista svi rokovi i dinamika se poštuju. Izgradnja komunalne, odnosno kanalizacione infrastrukture u naseljima Kučevo i Rabrovo je verovatno najveća investicija ikada u opštini Kučevo. Realizuje se u okviru projekta izgradnje komunalne infrastrukture i infrastrukture za odlaganje komunalnog čvrstog otpada Čista Srbija, za čije je sprovođenje nadležno Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Kučevo treba da izgradimo dva postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, u Rabrovu jedno postrojenje. Do sada smo na teritoriji cele države izgradili 160 km kanalizacione infrastrukture. Do septembra bi trebali da izgradimo 300 km. Do kraja godine treba da izgradimo prvih 4 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Značajno se pomeramo kada pričamo o ekološkim projektima. I za mene je to apsolutni prioritet. Džabe nam autoputevi, džabe nam brze pruge ako mi ne ostavimo ovu zemlju čistom za našu decu. Ovi projekti, ovi PPOV koji treba da izgradimo ovde, će omogućiti da otpadna voda prečišćena odlazi u reku Pek. Ministar je preneo informacije sa sastanka na kojem ga je generalni direktor Ziđina obavestio o preuzetim koracima za stavljanje u funkciju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda kako bi reka Pek bila čistija. Mi to moramo da uradimo na teritoriji cele države. Moramo da omogućimo da naše reke budu na tom nivou da vi gotovo bukvalno možete da pijete vodu iz njih. Nećemo stati dok ne realizujemo ove ekološke projekte i za lokalne medije moram da kažem, pošto sam malo prestao u Rabrovu i nisam dao dobru informaciju jednom čoveku na pumpi, moramo do kraja godine i tamo da krenemo sa izgradnjom kanalizacione infrastrukture i zaista Kučevo postaje mnogo bolje mjesto za život. Pogledajte šta smo sve uradili, pogledajte koliko se to menja. Pogledajte Coca-Cola koliko je promenila perspektivu. Dolazi jedna velika fabrika koja će investirati u drvnu industriju. To će biti nov korak u napred za ovaj prelepi mali grad. Momirović je zaključio da Kučevo i Srbija idu napred. Grade se putevi i železnička infrastruktura. Ali što je najvažnije, gradi se kanalizacione infrastruktura i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda.